Daj mi štap. Daj mi štap. Uzmi mi štap više. Ne bi još dio. Jasper od Grobnika. Kora od Grobnika. Ne. Nike. Biš ušao malo u kadar? Ne biš, dobro. Nero od Grobnika. Ovo nam je mor. Evo, Lija se ljuti. Ko je Lija? Ova koja reži. Ovo. Da. Šta radiš? Lija, pogledaj me. Zdravi Anu. A ti mi sad tu. Diši, blentavac. Nero. Joj, moj pogled. Ko stolica za masažu. A ješ? Da. Stavi na trbu. Jedino Nike neće da uđe u kadar nikako. O, ko nam je došao? Neko nam je došao. Ana banana. Ana!